gospodine, ja prvo želim da vam čestitam. Dubočica je tu iz našeg kraja i bila je prava šteta gde je Dubočica u jednom trenutku bila, i ovo je dobro, kako sam malo preko i u najavi razgovora sa Tošićem, dobro za srpski futbal da Dubočica bude ne samo u srpskoj ligi, već dalje. Ipak ste uspjeli da se konsolidujete, u jednom trenutku skoro da vas nije bilo. Pa svakako, ja mislim da je dobra stvar ne samo za srpski futbal, već i za jug Srbije, da je Dubočica na putu povratka, ako ništa drugo, barem za početak, i taj srpsko-ligaški futbol u Leskovcu će biti jedan veliki dobitak za našu publiku. Nadam se da će se to odraziti kasnije, da se i neki centri i neki klubovi, evo poput Anaska Rajića, probude i možda sledeću sezonu kroz ovo zonsko takmičenje možda i oni naprave nešto. Sad smo u Pirotu, pa da kažem za Pirot neki plus što se tiče futbala, da Radnički nije taj klub koji bi možda igrao glavnu ulogu. Verujem da Tanasko Rajić ovim što je pokazao danas ima snage za tako nešto za sledeću godinu. Što se tiče... Videli smo da imate dosta mladih, talentovanih igrača, što hrabri, što je važno. Jeste. Mi smo u periodu dok seniorski futbal nije postojao, dok nismo imali seniorsku ekipu, mi smo imali i razvijali tu školu futbala, i danas je na terenu bilo 4 dečaka koji su ponikli iz te škole futbala, i to su deca 99, 2000, to 98, znači što bi se reklo onako stručno, naš proizvod. I to je ono što ćemo mi pokušati da u narednom periodu da se baziramo svakako na tome, da ono što bi predstavljali fudbalskoj publici, da to bude proizvod Dubočice. Jel vas je iznenadio Tanasko Rajić danas? Bila je dobra utakmica, imali ste i vi svoje šanse, imali su i oni. Gledali smo dobar fudbal. Pa nije iznenadio, jer ekipa koja je dobila prošle nedelje Balkanski, ekipu koja je u vrhu, ekipa koja u kontinuitetu pravi u ovoj sezoni, a debitant je, pravi dobre rezultate kako kod kuće, tako na strani, nije nas iznenadila. Mi smo otprilike očekivali i spremali smo se na jednu dobru utakmicu. Nažalost, po nas danas i poraz je sastavni deo fudbala. Ja nisam zadovoljan načinom da kako smo priveli tu utakmicu kraju. Promašili smo zaista dosta. Ja odavno nisam vidio na jednoj utakmici, pogotovo na gostovanju, da smo napravili ovoliko šansi, da smo ovoliko promašili. To je sastavni deo sporta, na nama je da se dignemo svakako posle ovog poraza, izvučemo neke pouke iz ovog i već na sledećem domaćinstvu kod kuće probamo da dobijemo tu utakmicu sa brzim brodom, i eto da kažem da svakako učvrstimo taj korak ka Srpskoj ligi. Ja vam čestitam, povratak u Srpskoj ligi je veoma značajan, ponavljam s početka, i nadam se da će Leskovčani da se vrate i da će grad ponovo kao nekada biti uz vas. Samo napred. I ja se nadam, hvala puno.